ponovo. Evo vas ponovo kod mene. Danas ćemo igrati agar.io, to je kao što vidite, ali danas je posebno, jer igram... Evo me, Nikola! Igrat ćemo danas sa Mačkela MC. On se zove, to jest Nikola Petronijević. On isto snima, uskoro će snimati, mislim da će i na nas da snima, ne znam, sa zvukom. Mnogo dobro igra, evo ga ovdje. Samo se predstavimo pa ćemo onda znati. Ajde. Ajde bre, ulazi više poješće. Radim. Morao sam stane zašto su bili krenuli da nas opuhaju. Vidi. Ne! Evala. Pa jest. Inače, ako hoćete da snimamo Minecraft, imam ga na kompu, recite. Jeba. Pa morao sam ga pojesti, jesi rekao da ga pojedem. Ali sam iskreno mislio da ću ga nahraniti. Šta si... Ujebem ti, evo ga iz desne strane. Nemoj ti, tim! Bole me ako nas prije. Hoćeš ti mene napuniti? A jer snimaš ti? Lijepo. Kako god hoćeš. Logično. Ne problem je što sve te manje i manje vidi. Pa i to me je zbunilo,
nisam te video, znaš. A teško mi da te napunim kad te ne vidim. Eto, ušla je u tebe, nemoj kapucati. Smo već? Napunio sam te. Nisam. Nisu. Vidjet ćeš klip. Ljudi moji, danas je veliki dan, snimat ćemo mi dosta danas klipova. Ja, čovek, kako me tim jedi. Aj, aj. Ja, naš koliki ti. Vidite, ljudi moji ovo. Reci. Aj. I ljudi moji, to je bilo to. Znači, ovaj klip i jeste kratak, ali zato što sam snimio malo pre jedan, znači mnogo dobar klip i to je to za ovaj klip. Izvinite što je ovako 7 minuta. Izvinite, tako da vidimo se.